Da, dugoočekivana sednica parlamenta o litijumu završena je takođe očekivano. Četvorodnevnu raspravu obeležilo je nekoliko poslaničkih govora, obeležilo je dosta pitanja otvorenih koja će očito ostati otvorena i malo odgovora. Jedan od njih je emotivni govor poslanika Pokreta za obnovu Kraljevine Srbije, Dušana Radosavljevića, podigao, kao što ste videli, sve kolege iz opozicije na noge, drugo pomalo šaljivo, mada ne bih tako rekla lično, je i govor poslanika Demokratske stranke Srđana Milivojevića, koji je stavio šajkaču na glavu, to ste i videli, a i vidim prepričavali, i pozvao poslanike vlasti da na to odgovore fantomkama. I Dušan Radosavljević i Srđan Milivojević danas su među nama. Hvala što ste danas ovde. Hvala vam na pozivu. Pozdrav vama i vašim gledalcima. E sad, vi ste sinoć, gospodine Radosavljeviću, pobedili i Utisku nedelje. Malo pre ste mi rekli da to doživljavate kao veliku čast. Slušajući ovaj govor, kad ste ušli, malo smo počeli da pričamo, evo sad ćemo da se raspričamo, da nas svi čuju, da ne bude samo među nama, nego da bude među svima. Među svima. Dugo ste političar. Bili ste i neko, dakle, bili ste i vlast, bili ste i opozicija. Jeste. Ovaj govor, nekako u toj generaciji koja se seća svih tih godina unazad, deluje kao neki govor koji smo mogli da pročitamo u nekoj istorijskoj čitanci ili da čujemo nekada davno kada je politika imala i ideologije malo u sebi. Imam utisak da ste nas vratili u neko drugo vreme. Kako ste vi doživjeli, odnosno kako su doživjeli vaši, evo, Mačvani, pošto ste rekli, njima ste se obratili, šta su vam rekli posle ovog govora? Ja bih na početku hteo da se gledaocima vaše cenjene kuće zahvalim, koji su sinoć glasali i tako je moja malenkost pobedila. U stvari, ja sam samo bio glasnik. Trijumfovala je politika moje stranke, jer oni su to od mene očekivali da kažem i moj Pokret obnove Kraljevine Srbije i koalicija NADA, a mislim i svi u Srbiji koji su ovo čekali. Dobro ste pitanje postavili, ja se retorikom bavim krajnje ozbiljno. Pazite, živa reč je nešto što je kroz sve vreme i vekove kreiralo. Samo je problem što je ovde jednim odsustvom duha, odsustvom kulture i odsustvom svih onih atributa koje društvo čini društvom, to nestalo. Nestala je živa reč. Šta smo dobili? Dobili smo psovke, dobili smo primitivizam, dobili smo obest i dobili smo jedan standard gde se kaže šta skupština, to se svađaju, to se pljuju, ne mogu da gledam. Jel' tako? To je tako nastalo. E, pazite sad. Ja izlazim i izgovaram to što izgovaram. Pazite scenu. Svi su ustali, svi se raduju, svi se grle i ljube, plaču, a vladajuća većina nijednim gestom nije to htela da pokvari. Ta scena je ostala nešto što ova Srbija čeka. Što se ova Srbija raduje, to jest da imamo različitost, ali da znamo dobro da u interesu Srbije moramo biti zajedno. Ako sam tu iskru, makar malo zapalio, moja misija ima smisla i mene i mog Pokret obnove Kraljevine Srbije. To je ta živa reč. Ako sad vi mene pitate, a kako je, pa zašto je, pa to, ja sam malo pričao sa Srđanom. Ja ne mogu, neću da vas pitam nikako, ni zašto, meni je delovalo vrlo uverljivo. Jeste, pa ste, ali to je kao da pitate slikara kako si naslikao slika. Ne, ja sam htela i nešto drugo da vam kažem, s obzirom na to da sam shvatila da ste bili profesor fizičkog u različitim školama. Jeste, jeste. Ja sam očekivala da ste vi najmanju ruku advokat. Hvala vam na kompliment. Čim sam čula kako ste izgovarali taj neki prosto taj nastup koji je bio. Ne mogu da govorim o nastupu, zato što ne želim da ova dva govora vidim kao nastup, vidim kao utisak. Iako mi živimo u vremenu utisaka, a ne u vremenu poruka. A ja bih volila da to prosto promenimo, pa da nekako promislimo o rečima koje smo čuli. Zato i ne želim da to izgleda kao neki nastup i neki... Ali zato mi je i bilo draže, jer sam shvatila da ste izgovarali negde ono što, bar se tako nadam, su negde i vama rekli vaši Mačvani. Pa svi. Pa pretpostavljam da je to nekako taj glas odatle. Poštovana gospođo, pazite, ne samo Mačvani, oni su posebno radosni i srećni. Ali danas ja vidim, ja to realno nisam očekivao ovakvu eksploziju, ali to govori o nečem drugom. Koliko je vapijala javno za ovim. I nije ovo više govor. Ovo je putokaz. Ovo je putokaz. I ja sam odgajan u kući jednog vrhunskog intelektualca, sva je moja sreća, što sam ja davno naučio Rajsove reči i znali smo svi da su njegove reči u Sorboni bile jače od topova. Znao sam dobro da čuveni govor vladike Nikolaja je zvan Treća saveznička armija, odgajio mi je čovek koji je nosio titul jednog najvećih živih govornika, u sav taj talent, ali u svu tu iskrenost, i jednostavno to je narod prepoznao. Prepoznalo se kolege.
ako mi krenemo tim kursom, mi imamo šanse da se izbavimo. I hoću jednu stvar da kažem, koliko god nas je snašlo, sve ovo što nas je snašlo, ovo što se desilo na sednici i ova slika pokazuje da ova Srbija ima nadu. Malo da se našalim na kraju, ako to možda ima neke metafore i simbolike. Znate već ono čuvenu antologijsku priču kada je Beethoven nije mogao da napravi devetu simfoniju, kad mu je ono kucanje bilo. E, ako sam možda tako, to je ta simbolika kucnula, tad se otvorila ta Srbija. Svi se raduju onda, izvinite, kad sam došao u Maču, ja sam juče bio veliki epijac tamo, prošetao. Prvi put nisam primetio stranačku opredeljenost, nikako svi su prišli. I svi su bili sretni što nema ekstremizma, što to liči na nešto, što je svak preuzeo odgovornost. I ta slika neka bude i slika koja poziva da ipak mi kao narod možemo i umemo bolje. Dušane, sad vi mi recite, s obzirom na to da ste tada, evo, u tom govoru koji je bio od početka do kraja, ja sam ga čula integralno i u stvari u momentu kada ste se i obraćali, rekli ste da ovo je tako kako jeste, da je vama sve jasno i da ne jeste za to da se stvari događaju na ulici. Niste negde suštinski, ne mislite da bi trebalo da se krene u neki, nažalost, kod nas sve to nekako završava na način na koji završava, pa se povlači ta, evo, vidimo sada i predsjednica Skupštine povlači tu znak jednakosti, u stvari stavlja između revolucije, nekopanja i tako redom i nasilnog obaranja sistema. Šta je tačno sad u ovome? Divno pitanje i mislim da ćemo sad baš rešiti suštinu. Pazite, političar mora da ima osjećaj, mora da ima percepciju. Ako je kolega Srđan govorio, ja ću da kažem, pa neka oni razmišljaju, to se radi o istini. Istina uglavnom nije u većini, ona je u manjini. Pazite. I kad ta će doći tamo gde treba da dođe? Ovde su samo poremećene vrednosti. Poslanici koji su ušli u Skupštinu, to su narodni tribuni, oni treba da štite interese. Na latinskom reč, ministar dolazi od latinske reči, a znači u prevodu sluga. Vi ste videli jednu damu koja sa takim nipodaštavanjem 4 dana govori o srpskom identitetu, tradiciji, tamo domaćinima i sl. Ja kada sam izašao sa ovim stavom i kada je izašla opozicija, mi smo videli na terenu, prvo smo sagledali kao pismeni ljudi koja je to kompanija u pitanju i šta je to u pitanju. I shvatili smo da mi treba da budemo eksperimentalni za tako nešto. Shvatili smo poglede tih ljudi. E, onda dolazimo do ključa. Ma šta vi radili? Ma šta vi planirali? Jednom u 20, 30, 50 godina kod čoveka se aktivira 6. čulo. On oseti opasnost. I možete njima pričati šta hoćete. Možete sad praviti analitiku kako hoćete. Odluku je doneo narod bez mene, bez Srđana, bez svih, da toga nema jer on osjeća. To je to u njemu urođeno. Neko će reći dobio je neki poziv, dobio šta god. Ja sam to najbolje video na Vidovdan nove godine kada sam došao u Loznicu, zajedno Srđan bio i kada sam video da je se Loznica izlila. Mi Srđane nismo 2 plakate zalepili. Mi nismo ništa. To je pun grad bio. Ljudi su zabrinuti. U Šapcu nakon toga ceo grad se izlio. Ja sam o tome i govorio. Tog istog trenutka vi stajete na stranu i naroda, i istine, i Boga, i želje da se to spasi. I meni nije jasno zašto mi ove silne rasprave vodimo. Meni nije jasno zašto režim toliko uporno se pretvorio u promotera, menadžere tog Rio Tinta. To mi nije jasno. To meni malo liči da se našali kao na one bezobrazne dilere koji naše starije sugrađane saleću ispred zgrade. Evo daći ti po 1000 dinara, kupi dušek, kupi ne znam ovo i natera ga. Znači jedna drska prodaja. Takvu vrstu bezobrazluka i drskosti ja zaista nisam video. E sad to je iniciralo da narod kaže čekaj, a zbog čega? Mačva i Jadar. To je, Jadar je srpski misir. Jadar je Toskana. A ceo taj prostor, to malo pre ste pomenuli, kaže, padale su i suze. Na ceo taj prostor kao da je kanula suza gospodnja Radosnica. To lepoto da vidite. Ja znam kako tamo to izgleda. I sad, a veruj mi, mnogo ljudi koji vole Maču. U datom trenutku, ja sam samo na tom mestu zadesio se koji moram da štitim te interese, ali mislim da vi sad sa novinarskom ekipom i da privodim kraju ovo moj zadatak, dođete u bilo koje mačvansko mesto ili jadransko, bilo gde, i sa 30, 40, 50, 60 ljudi u prodavnicu, pitate ih, je li šta mislite da li bi trebalo, dobili bi od svakog odgovor ne.
Jasno mi je to. Mi smo i bili tamo svoje vremeno i dolazimo često. Ali sada da to pretvorimo u neku političku posledicu. Dakle, mi smo imali to zasedanje Skupštine. Shvatili smo kako se sve završilo. U sredu će biti okupljanje u Loznici. Jedno od prvih. Jedno od prvih. I u nizu. I postoje određeni pozivi za to, odnosno već neke priče o tome da je ulica jedino mesto. Čuli smo, evo, ponoviću, da je to protumačeno kao revolucija, kao nasilno svrgavanje sa vlasti trenutne postavke i trenutne vlasti. Ja sad moram da vas pitam, s obzirom na sve okolnosti, na krivični zakon koji je moguće u nekoj pripremi dopuni i tako redom, na proganjanja koje ti ljudi već imaju tamo, govorim oni koji žive, dakle, ta odgovornost, kad se to izgovori, kad se sve ovo izgovori, evo ova dva govora, emotivna, iskrena, kada ti ljudi znaju šta vi govorite jer to žive, dakle, i sada ta sreda i ti neki protesti u budućnosti, vaša odgovornost, vaša politička odgovornost, odgovornost opozicije, bez obzira što u ovom trenutku vi meni govorite da je opozicija u pravu jer stoji u svoj narod. Govorim, mi imamo, nažalost, to iskustvo. Mi imamo to iskustvo. Dušane, vi možda i duže, s obzirom na to da su ti, a i vi, od devetomartovskih pa kasnije... Baš tako, jer, baš tako. I kao devetomartovac, ali odlično znam. Pa, hoću da kažem, da ne govorimo sada o petooktobarskim nemirima, da ne govorimo o svemu onome što, kada se desi to što se desi, mi onda pričamo o tome, hvala Bogu, nije bilo žrtava, a bilo je i žrtava. Dakle, hoću da kažem kako smo došli u ovu situaciju koje smo sada, da mi više nemamo nikakve mogućnosti, evo, da pričamo pristojno, da govorimo iskreno, da čujemo jedni druge. Evo vam odgovora. To je vrlo jednostavno. Mislim, i vaša, recimo, odgovornost kao opozicije, o tome vas pitam. Evo, sad ću vam kazati, odgovor je vrlo jednostavno. Za dijalog je potrebno dvojica. Mi svedočimo monologu vlasti same sa sobom. Ja vas sad tu pitam, tamo ljudi, pošto ih i ja poznajem, da, to su ljudi koji nemaju kud. To su ljudi koji ne mogu ni da se vrate više, nikud. Dakle, to su ljudi koji će ići do nekog kraja. Šta je kraj? Vi ste političari, šta je kraj? Oni znaju šta je kraj. Oni imaju svoje razmišljanja. Oni kažu, do moje kuće, od moje kuće možeš samo preko mene. Ja sad pitam, kako će to da izgleda? Je li imate to u glavi? Je li imate tu odgovornost za sve te ljude koji tamo čekaju sredu, ponedeljak, bilo koji dan? Pošto je Mačva njegov kraj. Pazite, sigurno da je to ponosan narod i da je to narod koji je strahovito postradao u Drugom svjetskom ratu. Tu su čupani, čuveni brkovi domaćina i otimano i tu je devastirano sve. Ostao je taj ponos, ostalo je to sve, ali ja sad sagledam ovu situaciju. Pazite, vi kad uđete u jednu političku retoriku, vi kad uđete u jednu političku kombinatoriku, vi možete da pravite razne gimnastike, ali ako vi otprilike imate pola biračkog tela, koje to sve, verujte, ja sam ovde za razliku od vas dvoje daleko veći optimista. Osjeća se u vazduhu da toga biti neće. Jer za tako nešto nema ništa sad. Ovi što pričaju na vlasti, ovo što pričaju, očigledno moraju nekom da se peru. Ja moram navesti, ako ste me malo pre mislili da sam advokat, ali pravo su to. Ne, bilo mi je onako. Ne, razumem. Nešto da... U prvom trenutku. Pazite, pre dve godine, kada je Ana Brnabić u strahu od izbora derogirala taj akt o kopanju, po pravnoj logici sva pisanja i sve odluke do derogiranja idu ad acta. Molim lepo, pre dve godine to više nije bila tema, je li tako, Srđane? To je bila ta šibicarska prevarna radnja. Desili su se izbori, pa sad otvaramo ponovo. Samo ovaj detalj, na njemu sve stoji, je prepoznao narod i postavlja pitanje, čekajte, pa bilo je pre dve godine da ne treba ništa. Tako da oni znaju da će i sad nekim čuvenim šibicarskim trikom, oni će morati da se pravdaju nekim gazdama, ali do toga da će morati oni na silu sve, nema od tog, što bi rekli moji Mačani, od tog sirišta nema ništa. Jer svaki Mačanin kaže, ovo je moje i znaju oni to dobro. Tako da mislim da je ovo jedna prašina koju oni pokušaju da dižu, ne bili opravdali da kažu nekom bez nas, ljudi, pa pokušali smo. E, dobro, moramo da završavamo. Srđane, samo mi recite, ovo mora biti jako kratko. Dakle, mi opet imamo neke godine ispred nas, neko vreme, neke dane. Na kraju videli smo i to popuštanje, pa neće biti, pa evo za dve godine tek, jel tako, neće biti odmah, pa tako redom. Već se kupuje to neko vreme. Evo, prosto se nadovežem na to što ste malo pre rekli. Ali sad vas pitam,
preti li onda opasnost da opozicija odustane? Ne u smislu da odustane, da odustane. Ali koje su vaše mogućnosti? Koje su mogućnosti opozicije u smislu... Da li mi vi razumete? Vi sad imate 2 godine pred nama gde će biti sigurno ponovo nekih pojavljivanja na medijima, bit će ubeđivanja, bit će verovatno i razmišljanja, razgovori sa stručnjacima i tako redom. Jel razmišljate o tome da se može dogoditi da i ovo nekako se zaboravi? Da nekako se naviknemo? Da se naviknemo i na priču o Jadru, o rudniku, o litijumu? Očekujem vas, evo, sledeći put sa tim argumentima koje imate da su oni uzeli tu litijumsku proviziju. Jako bih voljela da nam dokažete i pokažete sve argumente u tom kontekstu i na tu temu. Ja samo na kraju da se zahvalim još jednom pozivu i da kažem da Pokret obrane Kraljevine Srbije, Demokratska stranka Srbije i Koalicija NADA sa svim opozicionim strankama je na braniku vere otadžbine, Mačve, Jadra i cele Srbije i radujemo se, verujemo u ovaj narod. Ovaj narod je doneo odluku pre nas. Samo je naša dužnost da ga štitimo.